Kao što smo obećali, a mi obećanje uvek ispunjavamo i sa nama večeras jedna od najboljih odbojkašica, srpskih odbojkašica svih vremena, Jelena Nikolić. Još jednom dobrodošli u klub vrhunskih šampiona. Hvala, hvala. Kako vi zaista i jeste. Hvala, hvala. Stigli smo prošlog puta, u stvari krenuli smo sa vašom inostranom karijerom i ostali smo dužni našim gledaocima. Spomenuli ste u jednom trenutku da imate jednu anegdotu vezanu za Ređujem ili nešto posebno? Da. Pa, pošto dolazim iz Beograda koji je veliki grad, Ređuje Emilija je grad od, jako je to odlična regija u Italiji, Emilija Romanja, gde je odlična i hrana i lepo je mesto za život. Međutim, ja sam imala 17 godina, za mene je to bio jedan dosadan grad, znači to je grad je bio gde pola osam kad se zatvaraju radnje, ti ne možeš da vidiš otvorene roletne na ulici, znači sećam se da sam u jednom momentu, prvi put kad sam izašla, pitala sam nekog u 8 uveče, gde je centar grada, pošto nigde nikog nije bilo. I oni su rekli, pa ovo ti je centar. Da, da, to je centar, da. I uvek sam patila da imam neko naše društvo sa nekim da se družim i onda mi je palo napet u to vreme, mislim, nije bilo interneta. Mislim, internet je bio ono na kabel, nije bilo Skype-a, telefonski računi tu su bili nenormalni, ja ne znam, ja mislim sam pola ugovora davala na telefonske račune, one fiksni, znači zvanje, sad je sve to olakšano, hvala Bogu, dobro, vremena se menjaju, neki nisu imali telefon, nego sad bila pisma, tako da, ajde, nema veze. I ja sam, u to vreme su, znači, dolazile novine srpske na jednu trafiku, novosti u stvari, i ja sam pomislila, pa ako dolaze novine srpske, mora neko ovaj da kupuje. I pitala sam, ko kupuje ove novine, gospođa koja je radila na trafici, kaže, pa ima jedna žena koja dolazi sa vremena na vreme. Ja sam rekla, ovo je moj broj telefona, da li ona može meni da se javi? Ja sam dala, ta žena mi se javila posle nekih, ne znam, dve nedelje. Sada kad razmišljam o toj situaciji, to je, sad ne bi to uradila, ne znaš na koga možeš da nađeš. Znači, ono što gore, čuvajte se i naših ljudi u inostranstvu i... Ja sam imala 17 godina, mogu sam na neki način iskoriste. Međutim, to se ispostavilo da je bila jedna divna porodica. Ja sam isto večer su me zvali da dođem kod njih kući. Njima je bilo tako žao što sam ja tako sa 17 godina sama, isto su bili iz Beograda. Tako da su mi oni mnogo pomogli. Znači, oni su posle skoro svakog, dolazili su redovno na moje utakmice, navijali su. Sve moje probleme, oni su proživljavali sa mnom, bili mi rame za plakanje. Onda sam tu pored upoznala još jednu crnogorsku porodicu koji su ono bili moja ekipica i oni su živjeli za moje utakmice, tako da sam imala tu pravu podršku i mnogo, mnogo mi je značilo. I vi ste njima dali taj neki smisl. Bravo, sjajna, fantastična priča. Mislim, ja tad nisam vozila, oni su mene, ja sećam, budem kod njih do 12, oni me voze nazad kući i odvoze i dovoze, mislim, spremaju mi večeru, tako da stvarno su bili divni ljudi, da. I dalje smo naravno u kontaktu, čujemo se redovno. Kada ste odlučili da Italija više nije za vas, da ste prirasli? Pa u Italiji mi je nedostalo najviše to druženje na koje sam ja navikla u Beogradu. Ako imam najbolju drugaricu, da sa njom sam često. U Italiji tih druženja po kući nije bilo. Naprimjer, bila jedna situacija, sećam se sa jednom devojkom u Ređujem Emiliji, sam bila dobra. 3 godine smo igrali zajedno i onda sam prešla u Bergamo i ja je pozovem, isto sad pričam da bi opisala kako je taj neki odnos u Italiji bio, i ja je pozovem kad sam se vratila, došla sam u Bergamo da igram i ja kažem, ej, Sara, čao, evo tu sam, ona kao, ej, čao, Jele, tako mi se zvala, kao, ko za će, kao, šta je, zašto zovem? I mi je to bilo ono, kao, fazi, tako nešto uopšte da me pita. I onda sam shvatila da želim više da se družim, da želim da izlazim i videla sam, igrali smo sa Kanom jednu trening utakmicu gde sam, meni je bilo zanimljivo kako one sve dolaze kolima na utakmicu, dobro, to je bilo i blizu, pa sam slušala njihova druženja, sa trenerom izlaze, pa život nazorno i obavlja, ja sam pomislila, jao, i kako je bilo dobro kad bi ja igrala u Kanu. I potrefi se da igram u trening utakmicu i ja tu odigram baš super i odmah me tražio trener Kinez koji je tada bio, on je isto čuveni trener, on me tražio i tako sam otišla u Kanu, da. I tamo osvete duplu krunu. Jeste, dobro, to je bilo očekivano. Meni je, znači, bio, te godine sam žela da radim sa tim trenerom koji je dobar. Žela sam da odem iz Italije jer, eto, nisam se snašla u tim godinama.
neke moje drugarice su imale drugo iskustvo, njima je bilo recimo dobro, su one i otišle malo kasnije, možda je tako bio meni jednostavno splet okolnosti da mi nešto nije prijelo. A kako je bilo u Francuskoj? U Francuskoj je bilo dobro. Ja sam francuski učila godinama, imala je privatne časove, išla na takmičenje iz francuskog. Da. I onda kad smo išla u Italiju, francuski mi je predstavljao problem zbog mešanja jezika. I kad sam došla u Francusku, rekao, super, sad ću baš da pričam francuski i nisam mogla da progovorim. 3 meseca, jednostavno, samo mi italijanski je bio u glavi, pomislila sam džaba i tolike godine učenja i privatni časovi. Međutim, posle 3 meseca samo odjednom sam propričala. Tako da je u Kanu je bilo jako lepo, ono divno je mesto gde smo živeli i sva ta druženja onako je bilo je po mojim očekivanjima. Međutim, planovi kluba i moji nisu išli u istom smeru, tako da sam onda odlučila da probam dalje. I to ne dalje, nego mnogo dalje. Japan. Japan, da. To je isto, isto bila zanimljiva priča. Imala sam 22 godine. To je stvarno, sam bila mnogo mlada za tako nešto. Međutim, ukazala mi se prilika da odem. To je bio prvi ugovor da je, onako kažem, dobar i finansijski. Tim godinama za mene to bilo onako prosto neverovatno. Međutim, ja sam i tu očekivala nešto više, na primjer da ću živeti u nekoj zgradi na 55. spratu. Ja sam, znači, razmišljala Japan kao New York, Tokio, to sam sve gledala slike. Međutim, dolazim, to je neki bio mali gradić, male neke kućice, nigde nikoga, oni se samo sećam dalekovodi. To su bile kao neke zečije kućice, sve čisto, uredno, ja kažem, Bože, pa gde sam ja? Gde su oni i oblakodari? Da li je ovo Severna Koreja ili je ovo Japan? Ja sam bila skroz zbunjena. Međutim, tu sam samo trenirala. Znači, tu sam dosta trenirala. Imala sam isto sreću da sam imala prevodilaca koja je bila stalno uz mene. Tako da onda slobodne dane, mi smo bili te prve godine moje Japana blizu grada Osake. Pa sam onda tamo išla. Opet kažem, imala sam 22 godine. Ja sam tada mislila da Japanci su ludi, da oni su normalni, da je to sve preterano. Onda sam posle shvatila da ipak je obrnuto, da Japanci su i tekako i dobar i pametan narod i da smo možda mi drugačije bi trebalo po mnoga čemu da se ugledamo na Japance. Šta ste naučili od njih? Pa, rad, red, disciplina, to se i očekivalo, ali koliko su oni čist narod, koje one poštovanje iskazuju. Ja kažem, u Japanu je nemoguće igrati loše. To je jednostavno jedna mašina. Ti kad izgubiš utakmicu, oni ti se zahvale na trudu. Znači, poklone se i zahvale se na trudu. Onda pre treninga mi smo imali neka kao, ugasi se svetla, ležanja i neki puste traku gde čovek priča o ciljevima, znači one su već tad radile vizualizacije, mentalnu pripremu, šta želimo. U Japanu je malo drugačije zato što nisu klubovi kao u Evropi, nego je to u stvari jedna fabrika u kojoj se nalazi i odbojkaški klub. Znači ti imaš salu u fabrici, znači gde su tu ima menza, gde jedemo svi zajedno. Onda mi isto to bilo malo simptomatično da u Japanu sam, plaćena sam dobro, dobiješ bicikl da voziš. Znači imaš bicikl i korpicu i tu baciš patike. Tu mi je malo bila nezgodna ishrana u Japanu, iako su oni organizovali da kad smo na putovanjima spremali su mi meso i tako neku evropsku hranu, ali u to vreme nisam jela suši, ribu, to sam opet sve to kasnije otkrila. Ali dobro, mislim, u tim godine je bilo tako. Što tiče Japana, tu sećam se da je mnogo se treniralo. Naprimjer, ako je trening u 9, ja dođem u 15 do 9, one su već mokre. One su već otrenirale sat vremena. Sećam se da ako hoću nešto da bacim u smeće, one pretrčavaju, one to da uzmu da bacim. Ja rekao, pa ja ću da bacim to u smeće. Ne, znaš, mi ćemo, znači, kao da njima zadovoljstvo da one to bace u smeće. Onda, kad je dolazila mama, spremali smo im i palačinke i razna naša jela, obožavali su. Tako da,
Na kraju sam imala divno iskustvo u Japanu i moram da kažem da mi je Japan omiljena zemlja i Tokio od svih gradova u kojima sam bila, da je Tokio za mene tako jedan, možda i jedan najbolji gradova gde sam bila i gde se uvek rado vraćam. Stvarno divan, divan narod i kasnije su te devojke koje su mi bile prevodioci dolazili kod mene i u Srbiju i u Crnu Goru. Tako da, drago mi je da sam imala to iskustvo. To je bila sezona 2005-2006. 2006-2007. ponovo se vraćate malo bliže, dakle, vraćate se u Italiju. I ta 2006. to je sad već, možemo polako, ali sigurno da krenemo i sa reprezentacijom. Aha, to je jesam. Godina, dakle, kada je bilo jesam. Čuveno svetsko prvenstvo. Pa, mi smo godinu pre toga, u stvari mi smo godinama pre toga nismo imali dobre rezultate, tako da dobre rezultate. To je dolazio i do smene generacija i trenera i onda je Terza iskristalisao tu neku svoju ekipu koja on odlučio da veruje recimo godinu dana pre toga, ali opet smo imali neuspeh 2005. u Zagrebu koji je jako meni teško pao zato što imala sam veliki pritisak jer sam bila jedina koja igrala u Italiji. Onda su svi očekivali da sam ja, ne znam, neko čudovište, ću samo da pobeđujem. To se nije, naravno, desilo. Čak sam odigrala ispod nivoa i to mi je baš teško palo. I onda sam rekla tad sebi, sledeće svetsko prvenstvo je moje, naše. Znači, možemo da za godinu dana. I o tome sam često i pričala sa Terzom. Čuli smo se preko toku sezone. I opet, celo to leto nije krenulo u dobrom pravcu. Sve pripreme utakmice smo, sećam se, gubili. Pa neki turnir isto smo igrali i dali u Bugarsku, isto izgubili. Do jedne utakmice, pred jednu tu posljednju utakmicu u Bugarskoj, kad smo sele malo razgovarali, neke stvari sredili i pobedimo 3-2. I tad sam ja osetila, a to kažu posle i ostali, da je tu nešto kliknulo. Tad smo videli da mi možemo mnogo kad igramo, kad smo slobodne, timski. Kada... Mm-hmm. Da. Otišli smo na turnir u Italiju i, i onda smo došli u Japan, jel tako, da. Mm-hmm. Mi smo bile srećne što učestvujemo. Ja sam već imala sezonu u Japanu i taj divni klub u kome sam igrala, on je nas i ugostio da bi se aklimatizovali. Došli smo dve nedelje ranije, oni su nam sve to platili. Bili su oduševljeni što je Srbija, inače Japanci obožavaju. Mi smo toliko dobili navijača za sve ove godine koje smo igrale u Japanu, znači toliko navijača, toliko poklona. Mi kad odemo u Japan, mi odemo sa praznim, ali ne samo ona oprema. I svaki put ista priča na povratku za Srbiju, stručni štab, to jest ti menadžeri, kako je moguće, uvek imamo problem, vrička prtljaga kad odlazimo, šta vi to kupujete, to su uglavnom poklone koje mi dobijamo od Japanke, oni nas čekaju, Japanaca čekaju. To nema veze sa godištem, da li oni imali 5, 6 ili 77. Znači, to je ista strast prema odbojci, prema sportu, pa onda i prema Srbiji, jer su nas zavoljeli. Uglavnom, da se vratim za Japan, mi nismo imali ta očekivanja, sada ćemo mi uzeti, ja sam ubeđena neko da nas pita ranije, aha, da ćemo uzeti medalju, kao kakva medalja, pa tu je Brazil, pa Italija, pa ne znam, Amerika. Ali smo samo želi da odigramo najbolje što možemo i to je tako krenulo. Malo po malo dobijemo Italiju koju do tad nismo nikad dobili, ja mislim ni u pripremnim utakmicama i mi njih dobijemo. Pa smo tu polako hvatale zalet, a onda nam se i dopadne to malo što osjećamo i Srbija, atmosfera i buđenje ljudi noću, pa da, ne znam i... Da, pomogli i što ste tamo baš u Japanu bili, ili tako? Da, stvarno smo osjećali neku podršku i onda je bilo, ufa, kao, zamisli mi nešto uradimo i onda nas čekaju ispred skupštine da mi imamo doček, zamisli, pa to je vrlo realno, mi smo ovde, možemo i da uradimo nešto. I bez ikakvog nekog pritiska mi smo igrale odlično te utakmice protiv jačih protivnika i došle do pobeda, ali onda je škripalo kad treba da igramo sa kineskim Tajpehom i Tajlandom neke utakmice koje znaš da moraš da pobediš, tu smo onako jedva živu glavu vadile. Međutim, eto, na kraju se sve dobro završilo. Popeli ste se na pobedničko postolje, medalja
koju smo i ovde proslavili kao da je zlatnim sjajem, kao da sija zlatnim sjajem, vi ste rekli to još lepše da sjajem sunca. Pa jeste, da, tako je. I dalje kad me pitaju koja mi je medalja najdraža, ja mislim da je ta, da verovatno zato što je prva. Prva. Iako je vrednija od te medalje, olimpijska inače, medalja, ova je prva medalja. Znači, to je i prva medalja svetska uopšte za našu žensku odbojku jeste, ikada. Jeste, naša odbojka je stvarno nije bila ni na mapi. Znači, to je bilo tako daleko. Pa mi, to je u istoriji nije zabeleženo da jedna ekipa iz kvalifikacija za kvalifikacije da dođe. Mi smo igrali u januaru utakmicu u Engleskoj sa, ja ne znam s kim smo igrali, da li sa Engleskom, nemam pojma, sa nekim tako bez veze ekipama, sad bi selektor znao sve da kaže, on znači ima slonovo pamćenje, sve živo zna. Tako da mi smo u januaru igrali sa Engleskom i ne znam tim slabim ekipama da bi 10 meseci kasnije, to jest 11, uzeli medalju na svetskom prvenstvu. I moram da kažem da je kod nas, za razliku od drugih sportova, jako teško igrati za reprezentaciju. Ja se setim i to pričam da košarkašice ili košarkaši, vaterpolisti, oni počnu posle nas mesec, dva dana da. I završe mesec, dva dana pre nas. Mi bukvalno sa reprezentacijom imamo jednu sezonu. Ja često kažem da mi skoro četiri godišnja doba promenimo reprezentacije, to je znači maj, proleće, onda leto, jesen već dođe i sećam se Suzane Ćebić rođendan u Japanu 10. novembar, ja vidim jelka novogodišnja, već su izbacili Japanci, mislim, prosto je baš previše vremena smo tamo i što negde i nije dobro, na primjer za naše klubove, zato što nas oni plaćaju i onda, ja sećam da sam godinama imala problem, ti ne možeš da si stalno u formi. Trener u Vahe Banku u Turskoj, sećam se, bio je decembar i on mi pokazuje na sat i kaže zašto ja svaki put moram da sačekam, da čekam mesec dana da se ti oporaviš, da dođeš i da kreneš da igraš, mislim. Tako da sve ima svoje. Da. Jedna od omiljenijih medalja je, ja sam sigurna, i ona dogodine, dakle iz 2007. Evropska, o, da, to je evropsko baš dobro. Srebro da. 2007. Dakle, Belgija, Luksemburg, zemlje domaćini. I ono što je opet specifično, to je da je otprilike posljednji put ženska odbojkaška reprezentacija dobila 1951. Dakle, osvojila neko treće mesto, evropsko odličje. Dakle, posle 51. godine vi se opet, odnosno 50 i, u stvari više, 56 godina se penjete. Da, otprilike, da. Da, na evropsko postolje. Pa jeste. Naravno je to bilo dobro, zato što svi su mislili, sad su uzeli, čak i meni neki bliski ljudi. Ne, kaže, ovo što ste uradili sad, zapamti, ma nikad više nećete. Da, kaže, ovo je prosto neverovatno, ali svi mislili su ljudi, pa kao, eto, one su ono na bum. Niko je pocenili ih, mi to iskoristili, a sad kao kad već znaju, teško da ćete vi sa Brazilom, ne znam, Italijom, Rusijom opet moći. Međutim, evropsko mi još bolje, znači jer je evropsko mnogo teže igrati nego svetsko prvenstvo, jer ima mnogo više dobrih ekipa, znači tamo nema Tajlanda, nema, ajde, dobro, Tajlanda i dobro, ne znam što njih spominjam, ali tako, kineskog Tajpeha ili ne znam tih slabih ekipa, znači na evropsko prvenstvo svi igraju dobro. Ono što je za evropsko prvenstvo pamtim isto velika podrška, čak mislim to mi je bilo i lepše igrati. U Japanu je bio problem što ti nisi mogao da doživiš baš na pravi način tu utakmicu, nema prave publike. U stvari ima znači, Japanci koji da, ali problem je što su toliko velike sale, hale, da ti onda i oni su tu, ti pa ni ne čuješ. Znači, velika hala, klima non stop uključena. Ja volim toplu atmosferu, volim da osetim publiku. I to je u Belgiji i Luksemburgu dosta bilo dobro, je bilo dosta naših ljudi. Znači, ja se sećam, to je bilo kao da smo u Srbiji, jer su oni verovatno i željni, odbojku nisu ni gledali, plus odbojkašice, a još one što su prošle godine uzeli bronzanu, tako da smo imali veliku podršku, ali tu je malo falilo da mi završimo takmičenje maltene u grupi. Znači, mi smo, sećam se, da li prvih pet utakmice sve dobile 3-2, jedva. Čak je tu bio i neki izmenjen sastav. Nismo uopšte, ono što isto da je, mi je žao da mi nikad više nismo nastupili u istom sastavu kao 2006. godine. Tako da je 2007. bio malo izmenjen sastav.
Međutim, igrali smo onako baš dobro, junački. Sećam se, sa Vesnom Čitaković sam sedela tad u sobi, utakmica je prva bila u tri, mi smo rekli, aj baš da pokažemo da možemo, da ono nije bila slučajnost. I kako smo to, da, prvo izgubimo u stvari od Slovačke, koja je najslabija utakmica, najslabija ekipa na prvenstvu, mi od njih izgubimo 3-2 i to je već bilo, ma, vraćajte se kući, pakujte kofere, i tad smo rekli, ajde pokažemo da možemo. Dobijemo naredne 3-2, međutim, za prolaz dalje u polufinale, mislim, ili četvrtfinale, ne znam koji je bio tačno sistem, nama je trebala jedna pobjeda protiv Poljske. To jest da Poljska pobedi nekoga. Ja prolazim tada pored trenera Poljske koji je Italijan, ja kažem, e, molim te, sutra igrajte u punom sastavu, nećete da nešto, da odmarate neki igračicu. I on kaže, ne, kao, ja ne bavim se tim stvarima, znači mi uvijek igramo najjače. I stvarno tako i treba raditi, jer često posle kasnije kroz karijeru sam gledala... Obisio glavu takve kalkulacije, da. Da, zato što te kalkulacije to ne valja. Mislim, prvo nije u redu zbog drugih. Znači, uvijek igraj maksimalno, sem naravno ako je neko, igračica je povređena ili vidiš da je istrošena, pa daju. Ali sad ti da promeniš celu ekipu da mi nekom nešto uradio, to ti se uvijek loše vrati. Međutim, tu sa Poljskom se desio da oni to stvarno urade, oni pobede utakmicu zbog njih, naravno neću kažem da nisu sigurno igrali za nas, ali pobede i mi odemo dalje. I posle se sretemo sa njima u polufinalu i mi njih dobijemo 3-0. Tako da je to ispalo ono kao, aj vi sad pobedite da mi prođemo dalje. Da bismo vas pobedili. I onda ćemo mi vas da opeglamo. I to je bilo ono, mislim, ono pobeda za sat vremena 3-0, da one nisu znali gde se nalaze, a ni mi. Prosto je bilo da tučeš takvu ekipu kao što je Poljska u to vreme. Mislim, ne bih da govorim o sadašnjem kvalitetu koji je, ali po meni, nekoj kad pravim neku paralelu, osti mislim da se slažu i ostali, da je pre 10 godina da je bila mnogo jača konkurencija nego što je to sad trenutno, da je mnogo bilo više kvalitetnih igračica. Sad imamo, na primjer, 2-3 vrhunske, kao, na primjer, Tijana Bošković, Egonu, koje u to vreme ne mogu da poredim ni sa jednom igračicom i iz tog vremena, one su stvarno izuzetak, ali ovako generalno mislim da je tada bio bolji nivo odbojke. Tako da, da, tu smo, uzeli smo tu srebrnu medalju, tu mi je ostao malo žal zbog Italije, jer smo izgubili 3-0 u finalu. Ali zato je tu došla 2011. kada osvojate u rodnom gradu zlato. Da. Imali ičeg lepšeg? Pa, mislim da ne. Verovatno je u stvari, ako sam rekla da je bronzana medalja najdrža, mislim da ipak je ta medalja najdrža, zato što je osvojena i u mom gradu, gde sam ja bila kapiten, plus cele okolnosti za mene koje su bile tog leta da sam operisala tetivu, da 3 meseca sam bila, znači, po terapijama, da mi, sećam se da sam išla sve vreme sa ekipom, bili smo u Kini. Prvenstvo počinje za mesec dana, ja još nisam skočila. Mislim, kako ja da igram kad ja još ne mogu da skočim, znači imam bol. Došli smo onda u Beograd, tu sam sa stručnim štabom radila individualno, kad smo, devojke drugi su imale pauzu. Tako da sam ja sa nekih 2 nedelje nekog treniranja igrala evropsko prvenstvo. To je bilo fantastično, stvarno, biti svoji kući. Dobro, mi smo bili u karantinu, u hotelu Mladost, koja je bila naša kuća, sa Majom Ognjenović u sobi. Sećam se svih detalja, čak i vreme, kako je bilo taj septembar i kako je bilo onako divno, je bilo i vreme i autobus kako idemo ka Pioniru. I onda se setim, razmišljala sam kad sam ulazila u halu, da sam ja tu dolazila kao klinka, gledala sam Srbija i Italija, čuvanu utakmicu da smo pobedili, mislim, 3-2, puno Pionir. I sad ja tu igram i opet će biti puno publike. Malo je bio pritisak zato što se sad očekuje od nas. Znači, sad više nije bilo, evo sad se očekuje, još smo... Ako bude, nešto bude, da. I još domaćini. Uvijek je meni teže da igraš kad si domaćin zato što je veći malo pritisak, međutim, to smo uspjeli da pobedimo i stvarno neverovatnu podršku publike. Posebno se zahvala i tom DJ-u koji nas je tako, nije dao publici da stane, što muzikom, što atmosferom. Bila je ta čuvena utakmica protiv Nemačke gde smo, ja mislim, gubile 2-1 i 14-8. Mislim, to je gotova priča. Znači, to je bilo, da, to je bilo finale, ja mislim, da, finale, da, s Nemačkom.
I sećam se, tad je Terza rekao onu čuvenu rečenicu, možete, imate pravo da izgubite, ali ne da odustanete. I ne znam, ja mislim da su se tu mali Nemici uplašile, odjednom je publika krenula da navija. Brižetka Molnar je tad servirala servis, to je, nije bio to samo ubacivanje, one nisu mogle ništa i samo se sve okrenulo na našu stranu. I čak i onaj poslednji poen, sećam se kad je Nemica nije uspela da prebaci loptu iz servisa, toliko to govori koliko su one u stvari odsekle od cele te atmosfere ovaj, koja je bila. A meni je bilo žal, ono, pomislila sam prvi mah, kao, šta ovako završavamo, znaš, daj da primim, da opucam. Ma sam sigurna, posle sam rekao je Maja, rekao, samo sam pitala, kome bi digla tu loptu, ja sam bila u prvoj liniji. I ona me samo pogledala kao, da ne bi tebi, ja rekao, pa znam da ne bi, ti bi skuvala bi tu loptu. Ona kaže, pa naravno, da bi. I onda sam ovaj, ne, i onda tako da je bio taj moment, kao, šta se desilo, jer ova devojka je kao servirala, da se povredila, pošto je malo bilo čudno, aha, ali dobro, mislim, dešava, tako se dešava se, tako nešto. Međutim, ovaj, onda je krenulo slavlje i ne znam, i marš na Drinu i svašta. Meni je bilo posebno drago zato što sam izgurala to sa povredom, uspjela sam da igram. Da, utakmica protiv Turske u polufinalu gde je, smo jedva dobili 3-2, gde sam ja odigrala loše, ali ja sam, nema veze, nisam dugo trenirala, to sve nije ni bitno, ali ja sam rekla posle utakmice, sećam se ovaj, kao juče Terziću, dobro, ajde reci mi, pa zašto si me držao u terenu, znači, loše sam igrala, što sam ja bila u terenu 5 setova, on kaže ovako, kako zašto, pa da bismo pobedili. Jesmo pobedili, ja rekao, pa jesmo, pa zato si bila u terenu, mislim, i onda sam finale sam odigrala, najbolju utakmicu sam odigrala i i to finale, ali eto, on je ovaj, gledao stvari iz druge. Ja sam mislila, šta, ne igram dobro, izmenim, hoću napolje, ali on je video, ali on je vidi to na drugi način. Mm-hmm. Bitno je da sam tu, to sam kasnije tako shvatila. Je. Čak i ako ti, na primjer, najbolji igrač igra loše, i ja sam videla u terenu, ako neki igrač sa igra loše, bolje je da je tu nego da izađe na klupu, da, da. Ja čim vidim da izađe tako neki jaki igrač, pomislim, ok, evo sad dobijam utakmicu. Tako da ovaj, to sam razumela i taj moment da sam imala veliku podršku na tribinama, u smislu, ok, ljudi koji standardno dolaze da me gledaju, i mama, i tata, Petar, Nemanja, to je moj brat, mm-hmm, i suprug Petar, oni mogu uvek. Međutim, tu je bila i moja baka, znači, koja mi mnogo znači. Ona je tad imala 80, ja mislim, pa recimo 2-3 godine, tako nešto. Sad ima 90, tako da mnogo mi je značilo što je ona bila tu i što je ona gledala te utakmice. I što, eto, na kraju sam ja bila ta koja sam podigla pekar u prepunom pioniru i što sam videla i tatu i mamu, i, ne znam, bilo je divno. Božanstveno. Stvarno, da, eto, stvarno, hvala odbojci na svemu tome. Hvala vama. Da. Dakle, stigli smo samo do jednog dela, stigli smo, tek interesantne stvari dolaze, olimpijske igre dolaze. Uh-huh. Vaša najveća zlatna medalja 2012. Koje ste osvojili, zove se Aleksa, je li tako? 2013. da. 2013. Aha, pardon. Da. Dakle, to je jedno zlato koje ste sami sebi ovako napravili, ali o tome ćemo da pričamo nekom drugom prilikom. Uh-huh. Moramo ponovo da se družimo. Mnogo toga je ostalo neispričano, dakle, tek Rio nam predstoji, pa nam onda predstoji i Vakif Banka, tek ta pa priča Rio, o Ligi šampiona, o tom finalu, dakle, dva finala ste igrali klubskog takmičenja, ali o tome ćemo, važi? Važi, može, naravno. Bilo ugodno i večeras? Jeste, ne, bilo mi je divno i hvala vam, jako uživala sam ovome da se prisetim nekih stvari. Hvala. Zapamtit ćemo ovog gde smo tamo i da promenimo toalete. Može. Hvala vam puno, a hvala i vama što ste se i večeras družili sa nama. Do naredne sportske priče, svako dobro.